Možda ste već čuli, a možda i niste. Opušteno. Danas će vam reći. Danas sa nama opušteno sa kraljicom. Kako ste, kraljica? Odlično. Ta pozitivna energija vas sigurno održava sve ove godine. Iza mojih leđa vidim album Vatra 85. Pa se vratimo još 20 godina unazad, 65. Je li tako bilo kad je bila prva pesma? Da. Davno. Znači, ta karijera koja traje, eto, 60 plus godina, svaka vam čast. Odakle energija? Pa ne znam odakle, imam je. Pa, Bog mi je daje, zato što ne da da ostaram, ili treba da pevam. Da. To znači za 17 godina ćemo opet da se družimo na koncertu? Pa hoćemo. Izgleda da hoćemo. Po mojoj genetici izgleda da hoćemo. Ja nekad neću nositi štapove. Ja neću izlaziti iz kuće ako spadnem na to. Znači, bit ću mnogo dugovečna. Znači, doživjet ću 100 godina ako budem nosila štapove. Znači, to mora da ima mnogo godine. Znači, bit ću mnogo dugovečna. Znači, zajedno ćemo da se družimo na koncertu za 17 godina. To na 100 da proslavimo zajedno. Da. Proslavimo sve to zajedno. Ovi lepeni putići su veoma interesantni. Da li se zna brojka kilometara koliko je lepa prešla, što kolima, što busevima, što avionima? Jo, kamionima, vozom. Sve, ja to nisam nigde beležila. Mnogo je toga bilo. I bit će još. Jer posle ovog ja idem u Kanadu i pevam 4 vikenda, ceo oktobar. Svaka vam čast. Pominjemo Niš, koncert u Nišu, pominjemo Kanadu. Kad ćete za Bijeljinu? Pa imam u Osijeku. Pa treba da me pozove, treba neko da zove da dođem ja u Bijeljinu, ja ne mogu se nudim. Evo, mi vas zovemo. E pa vi zovete, ali organizujte. Da zapevamo zajedno, da. Da, da zapevamo zajedno, organizujte, ne vredi. Evo, mi vas zovemo, treba da zove pravi onaj koji će pravi koncert. Tako je. Imamo problem što vi imate sigurno 40-50 pesama koje mogu da se pevaju, tako da koncert može da traje jedno 4 sata. Pa kad može da traje 8, koliko imam pesama, 8 sati može da traje. Da. Znači, po 2 sata, koliko to koncerta? To je jedno 4 komada. 4. Znači, 4 MTS dvorane da napunimo. Da. To bi bilo fenomenalno. Dalje vas vode putevi, naravno, ka toj Kanadi, često ste tamo. Znam da je relacija Balkan-Kanada. Proputovali ste ceo svet. Ima li mesta na planeti gde niste bili? Pa ima gde nema naši ljudi. Gde ima naši ljudi, nema mesta gde nisam bila. Nema. U Australiji sam bila 12 puta, 24 sata letenja. Ja ništa ne osetim. Moj organizam je istumban. Tako da niti ja popijem nešto da tamo ne povraćam, niti ja prespavam ceo avion. Samo kad kažu da treba negde na pola puta Singapur ili Abu Dhabi, uzimaju hranu da spreme za dalji put i benzin, tad napravim pauzu i čim uđem avion ja ponovo zaspim. Ceo put zaspim, mogu bolje da spavam u avionu, da se naslonim ovako na sedište, nego kući kad spavam. Nekako mnoga vaša generacija, na primjer, sada provodi vreme na Kalemegdanu igrajući šah i hranići golubove, ali vi imate taj neki savet za sve, da kažemo, ljude u penziji, kako da budu kao lepa? Pa ne znam, ja neću da im namećem da budu kao ja, mora i da pevaju ako su kao lepa. Dobar, neka pozitivna energija, ustanete s osmehom. Energija, ali ja nigde ne izlazim, nigde ne idem isto. Kad dođem kući, ja volim da se odmorim od svega toga, se napevala, išla, putovala, znači želim malo i da budem sama i da se odmorim baš onako psihički. Ne mogu ni ja baš da izdržim i kad dođem kući da negde idem. Znači imam svoje da odmorim i tako. Da, evo na kraju samo da pomenemo, snimaju se razni filmovi, pišu se razne knjige, rekli ste da bi bilo lepo, odnosno bilo bi normalno za života da vam se neki i film da i neka lepa knjiga. Da li pišete nešto? Memoare neke? Ja da pišem, šta mi to treba? Ja pišem, nisam učila i dobro što je školu, zaboravim knjige u potoku, sad ću ja da pišem. Ali vaša knjiga bi imala 2000 strana. Pa šta će meni memoare da pišem to? A pominjali ste to oko filmova, da što se tiče tome, da nisu baš realno prikazali? Ne, pa jesu, napravili su ga emotivno, lepo su napravili, ali mislim dosta je bilo dodato, ali kažu da je dozvoljeno da se nešto doda. Da, to tako mora. Neću, da.
Što se nas tiče, za vas nećemo ništa ni dodavati ni oduzimati. Budite nam tako lepi kao i uvek. Hvala. Hvala vam. Hvala.